Evo, drugo somče. Bravo, vodo! Ja stavim u kartici. Golden spinning. Da, brate. Oćete danas. I ponovo tadi će vas se bilo. A danas je tvoj dan. Ponovo tadi će vas se bilo. Sve na tadi će, a? Isto kao malo. Svaka čast. Ušao je manji, ali... Dobar. Akcija bitna. Stavi mašinice. To se gleda sa dno. Nije ovaj mali, znaš. Manji jeste, ali nije baš mali mali. Neće što tamo ima žica. Tako malo. Tu ima 15. Ne viš. Skloni se malo tamo da ja mogu da priđe. Evo pa ovako. Koje? Uo, kogut. Kogut. Dođi mali, dođi! Brate, nije nabavni ovaj. Sve sam se nakvasio, brate. Možeš još malo da ga... Ima žica, na žica se nasadi. Dobro, polako. Polako, polako. S ove strane ako možeš. Sad je moj. Neće da ga bodemo. I ovo. Čekaj. Evo ga, vato. Naši. To je taj. Evo, care. Dobar. Da izađemo odavde. Pazi na jakost. Prekidamo se, da? Posujemo.